Dobro večer svima, zdravo, zdravo, dobrodošli na još jednu emisiju revizije, jubilarnu desetu, već smo stigli do deset i ovog prilikom naravno imamo jednog veoma specijalnog gosta, jako mi je drago što je on naš jubilarni gost, što bi se reklo, za desetu emisiju. Za sve nove gledaoce, naravno, koji se pridružuju i koji su prvi put došli da, da vide ovaj kanal, jete subscribe, naš like, subscribe i share i taj fore, tako da obavezno se subscribe-ite koji već niste. Kao što sam rekao, znači, večerašnji gost nam je svima veliki uzor bio, kad smo bili klinci, i dan danas je. Mnogo ljudi je po njega zavoralo tehno, ja između ostalog, među njima, kad sam bio klinac, kad sam ga prvi put slušao, neke dvane 2002. godine, kad sam ja te krenuo u elektronsku muziku, jel te, uopšte u tu klubnu scenu, ta sam imao jedno 16 godina, i jel te, upoznajem celu tu scenu i saznam za jednog lika koji vrti fenomenalan tehno na 3 deka, ludilo, i ja rekao, ajde, ko je, šta je, da vidim i to sve, da sam polako upoznavao scenu, skontam kako vrti čovek, šta vrti, kakav vibe ima, preslušam sve njegove mikseve, znači, vidim ga u klubu, pokušavam narednih, bukvalno, mesecima, kad sam počeo da skupljam ploče i gramofone, kad sam nabavio, da vrtim kao on, znači, da radim taj tehniku na 3 deka i tako dalje, da budem upalo dobar kao što je on. Čovjek koji je napravio ultimativni hit, Devil in My Pants, koji je izašao na tadašnjem Recycled Loops label čuvenom, i eventualno našao, tada sam ga slušao mnogo puta, analizirao sve njegove mikseve, analizirao sve njegove trake, i evo, konačno, posle svih tih godina mi imamo jednu šansu da popričamo sa njim, da vidimo kako to izgleda iz njegovog vidika, odnosno kako izgleda biti čuveni Marko Nastić. Čovek koji je preko 20 godina na sceni, koji je proputovao pola sveta, sa najboljom tehnikom miksa na Balkanu, a boga mi i šire. Znači, dame i gospodo, predstavljam vam čuvenog Marka Nastića. Dobro veče. Desi, mare! Ćao, Miloše. Dobro veče svim slušateljima, gledocima. Samo trenutak da ovde se ja malo smanjim. Eto, mare. E, da li se čujemo i da li se vidimo? Ja se čujem s tobom, ali te ne vidim, nešto si se blokirao. Čekaj da vidimo šta sam se ja ovde izblokirao. Moguće da sam se blokirao zbog ove... Čekaj, kamerice kod mene, sad ću da vidim čemu je fazon. Ostao si u jednoj pozi, postavit ću te sliku. Ja sam se, šlogirao sam se, brate. Čekaj da vidim da se opet konektujem, to je ova druga kamerica što ima kod sebe. Evo ga, me sad vidiš? Da. Super, sad sam malo pačke malo do duša, ali na vas. Šta radiš, mare? Kako se, mare? Pa ono, blejca, ono, proti kažem, malo mi je vruće za njih par dana, pa se trudim da ono što od obaveza završim pre podne, posle sam u studiju. Sam dve nedelje pauze u studiju, nešto mi nije radilo. Ono, morao sam da prođem bukvalno sve da bi iskapirao šta je. Prvo sam mislio da je zvučna, pa kablovi, pa driveri, pa su donekli driveri, pa su se sredili. Tako da sam bukvalno juče ušao u studiju posle dve nedelje i ponovo počeo nešto novo da miksujem. Uje, roč. Između toga sam, proti kažem, ono uzao, kao, pošto sam zadnjih par meseci samo miksovao, ono nešto sam se ono kao pozitivno istripovao, pošto kao ono korona, svi su bili nekom downu, ja sam uzao seo i kao, nešto sam kao skapirao da može sad taj moment da poprim neke stvari koje sam ono želeo da znam i da budem bolji u njima. I onda sam se bio fokusirao striktno na miks. I onda u dve nedelje sam uzao spojesno samo tri sprave. Stvari, ideja mi je bila, hoću napravim live, ali samo sa tri sprave. Kao, i jedna sprava mi je Pioneer SP16, kao ona mi je glavni clock i sampler. Druga sprava je Digiton, koja mi je kao synthesizer i sequencer. To bi volao da vidim, znam Digitona. Treća sprava je modular. U suštini, dosta je sličan setup koji sam radio i sa Dekijem kao za TTP, ali sam želeo napravim nešto svoje, u stvari, kao da napravim neki moj fazon koji inače vratim. I moram da priznam da sam veoma zadovoljan, da je u stvari ta pauza studije se zapravo rodila nekom drugom plodu. Dobro. Pa super. Tebi to u stvari najbolje, tebi to i dobro prošlo, čovječe, što si imao ovoliku pauzu, za razliku od većine ljudi kojima baš ono smetalo. Tako da ti si ono uradio neke pametne stvari, što bi se reklo. Pa nemam pojma, nešto je, ja sam ono poznati workaholic, ono, volim da radim. Znaš šta, ono, kao, desila se cela situacija, ja sam u sred te situacije dobio ono još jedno dete. Tata, čestitam, svaka čast. Sad si čale, dvoje divne dece, tako?
Pa da, dvoje. I ove, tako da su, nije bilo puno opcija, ono, mogao sam ujutro da trčim, ono, pošto, mislim tada već teretane su mi radile, ujutro odim na trčanje, onda budem s decom i onda ostatak je u studiju i ono kao urodilo je plodom. Mislim, pazi, ono, i pre toga sam bio non-stop u studiju, ali sad je baš bilo onako. Heavy, da, rad. Sjajno. Mare, ti si jedan od, pa kažeš, naših najpoznatijih DJ-eva u Srbiji. Boga mi na cijelom Balkanu. Svi živite znaju, svi su da slušali. Svako ko je nešto duže u, na sceni zna šta si radio, kako si radio ranije, kako si muziku ranije puštao, kako muziku sad puštaš i tako dalje. S tobom bih htjeli da popričamo, to jest ono, da svi čuju, ti počeci, kako si svi to sve krenuo, kako je to sve išlo na početku, ali bukvalno od onog prvog, od 97. 6. kad si počinjel, 95. otprilike. Pa ne, u početku smo izlazili kao, bilo nam je to sve nešto novo i bilo nam interesantno i naravno da će nam sam DJ kao figura bude kao wow. To je najče stvar, da? Da, vremenom smo barem ja, sad ne znam kako su ostali, vremenom sam počeo da skupljam ploče. To je bio teži deo posla, mislim, nije da, bilo u to vreme. Negde možeš da kupiš neku polovnu, neko ti pokloni, nekad odemo u Mađarsku, nekad ja sam svoje vremeno upisao fakultet u Atini u Grčkoj, pa sam išao više puta, često tamo zbog moje familije. To nisam znao, da, upa, super. I šta si upisao? Političke nauke. Mare političar, ekstra, volio. Ja sam batalio faks, sam jednom momentu skapirao da želim se bavim muzikom i to je bila jedna velika prekretnica za mene jer sam kao ušao u nešto nepoznato i pogotovo u to vreme nisu baš svi kapirali kao DJing, kao nešto što će da bude pravi posao. Kao, imao sam veliki odboj od familije, nisu baš bili happy zbog toga. To mi je poznato. Da, naravno, da. I to je to, mislim da je kao taj početak bio super, jer to je bila kao neka borba za svoju slobodu od porodičnog sistema. Da, naravno. A to je raslo i raslo. Mislim da je Mislim da ja i dosta mojih kolega da smo na jedan lepo način to kao doživljavali. Mislim, bili smo uskraćeni za te prodavnice ploča, uvijek se svodilo na to da moramo da odemo negdje da ih nabavimo i čak smo nekad bili smešni. Uvijek se sjećam jedne situacije kad smo EDM puštali prvi put van zemlje u Berlinu 99. Aha. I kako to izgledalo kad smo mi ušli u radnju. To je bilo more ploča. Dva Pokemona koje grabi, da. I to je bilo onako fino iskustvo. I drago mi da me to i dalje drži. I dalje mi je mnogo bitno da mogu da izaberem dobru ploču i da se potrudim oko nje, jer na kraju dana zbog toga smo svi tu. Naravno. Ti si jedan od rekih u stvari koji i dalje ostao na pločama. Većina ljudi je batalilo. Ja sam recimo batalio ploče kad je prestalo se izdaje onako one mali stari tribal techno i to sve. A ti si svih ovih godina konstantno kupovao, tako? Pa da, znaš šta, nema veze. Znaš šta, ja kupujem, znaš kao, ja imam do duše možda i malo uvrnut pogled na to, ali ja kupujem recimo muziku za samplovanje, kupujem albume za slušanje, kupujem stvari za puštanje, onda kupujem i na primjer neki stari tehno koji mi se sviđa i to i dalje kupujem, ali kao ne vrtim ga toliko često. Tako da ne prilazim pločama kao oruđu za rad, nego dosta ih i slušam kući. Stvari, sviđa mi se taj moment da ja ustanem, pustim ploču, slušam je na gajbi. Recimo, mislim, mogu da slušam iz kompjutera. Mislim, recimo, kompjuter mi uvijek bude kao opcija B kad sam na putu. I onda kao više slušam muziku u kompjuteru kad putujem, a kad sam kući više preslušavam ploče. Mada sad u ovom momentu omiljena kombinacija mi je jedan gramofon i jedan CD player. Da. Aha. Pa znaš što je to nekako do sad se pokazalo kao, recimo, ima stvarno mali broj klubova koji kao radi na tome da njihovi gramofoni i oprema budu dobri, dobro stanju. I onda je veliki problem ako, ne znam, se izložiš da radiš dva gramofona, možda ne bude tako lako. Ali kombinacija gramofona i CD playera, pošto CD player je dosta precizan, on je super leži. Mislim, on tu i kombinujemo. Naravno. Dva gramofona i CD player ili možda budu tri CD playera. Mislim, dosta sam se posvetio i CD playeru. Mislim, nisam nekako kao u onoj grupi ljudi koja puštam samo ploče. Da. Kombinacija svega. Pa recimo, iskreno, CD playeru mi se dosta sviđa kako je to uradio
pionir Record Box. Record Boxu može mnogo da se manipuliše i to mi je ono jedan od ono velikih trikova koje koristim stalno, jer zapravo mogu da pravim svoje aranžmane uživo. E, to, cue pointove, sve živo, Pa mislim ono, scene i to, i to, to mi je dosta gotivno. I onda uvek mogu da iskombinujem, da zavrtim neku ploču koja recimo može, ne može tako lako da se nađe. Tako da mislim, Da. Fusion. A čekaj, što si rekao za samplovanje, jer baš kad smo već kod toga, pa će se vratimo na opet na početke, ovaj, što si rekao. Kako si, ti uzimaš, na primjer, ploče pa i to samplaš za svoju produkciju ili praviš loopove ili kako otprilike to ide? Zavisi, kombinom razne stvari. Vrh. Pa mislim, zavisi šta pravim, znaš, ono, nekad mi se pravi kao, ja ga zovem sampling music, ono, upalim ritam mašinu, sampler, ono, samo nabadam, a nekad ono, koristim striktno synthove i modular. Ali kao, ne znam, kao kad sam napravio studio, u momentu sam mislio kao, wow, imam dosta opreme, ali u stvari dobro je što ti tu opremu možeš da kanališeš, ako ti se u nekom momentu radi jedno, mislim, kao, kad ljudi vide svu opremu, svi su kao, uf, šta će ti to, kao, da. Nikad ne koristim svu opremu, to je cijela taka. Ali ti je tu? Pa ne, ali kao, ja u jednom segmentu koristim jedno, u drugom segmentu drugo, nekad koristim nešto levo, nekad napravim pesmu u kompjuteru, ali kao nemam, recimo sad sam se izložio kao ideja mi je, pošto sam vežbao ovaj live, sad recimo hoću da uradim traku iz prve, znači napravim sve paterne, sve scene, i onda hoću kad je snimam, da je stavim u setup i da snimim i da to bude master. Znači, Ja recimo sad moj setup je sličan, ali ja recimo imam 30 kanala, mogu da sve da snimim po kanalu. Onda mi je dosta lakše i za manipulaciju. I u svakom slučaju ja to isto radim. Kao sličan je fazon, ali kao kad gledaš ono lestvicu razvoja u produkciji, kao ako uradiš to iz prve, to je vrh. Mislim, pazi, s jedne strane nije toliko komplikovano kao što zvuči, treba mu vremena, treba sam, mislim, najbitnije da znaš svoje sprave. Jer u načelu, kao da, ako radiš bez kompjutera ili kao Davles, kao veoma je sličan tracking fazon, samo je ono na malom ekranu. Da. Zabuna, ali... Jasno. Doćemo do tvog studija, ono, to mene posebno baš zanima, samo malo kasnije. Neko da se vratimo sad na ovaj početke, što si ti rekao, znači ti si uprilike, kad je uprilike kad si krenuo, ti 96. jer tako, da, ne 96. 95. smo već izlazili, 96. sam već uveliko počeo da kupujem ploče, mislim da sam krajem 96. imao prvi gig, možda čak i dva, neoficijalna, mislim da sam prvi put radio. E to u Omenu bilo prvi put. Vale radio, prva svirka je bila u nekom kafiću koji je bio na Palasu, koji se zvao Farma, koji to vreme to kao znam, bio, to je kao tada bio neki, kao, tako se vodio kao techno/gay kafić, kao. A mi smo bili u toj srednjoj školi i mi smo kao po svaku cenu teli puštamo, čak smo ono puštili s kasetu. To je bilo, imao sam čak neko ime, ono, ne mogu da se setim. Šta, nije bilo Marko Rastić, a? Ne, bilo je neko ime, imao sam neko strano ime. Filip Nikolajević, ja smo išli zajedno u srednju školu, tu je bila šta devika Katarina, smo se mi svi spojili i Cule s Dorčela, svi smo se spojili i napravili smo tu kao žurku, mislim bilo ono troje ljudi, četvro, ne znam sad nešto. Ali odbiljni gig je bio to kod Laleta u sinagogi u Zemunu, i onda sam polako počeo da dobijem gigove, ljudi su me zvali, to je bilo više kao u tom momentu kao Dejan i ja smo bili jedni mlade DJ-evi, znači onda kao su nas zvali, ljudi su bili kao, a idemo da vidimo ove likove, kao, i mislim ono od starta smo ono bili kao ono, da kažeš ono, dobili smo blagoslov od svih, jer su svi bili kao, ovi klinci, i ono, klinci su počeli da rastu, ono, i jednostavno, mislim, i ono, jedna stvar koja je bila različita od nas, ja mislim smo ja i deki stvarno zagrizli to i mi smo počeli stalno da vežbamo i da vežbamo i onako u nekom momentu su klinci samo prevagnuli to, onda smo počeli da dajemo savete ljudima šta da rade i kako da miksuju, a došli smo kao neki ono, neka deca to. Gde si nabavio prve gramofone, gde ste ti deki imali? Znam da ste kod Laleta vežbali, ko što si rekao. Deki imao svoje gramofone, njegov stari brat Save Sunce, mislim isto puštao kad je on počeo, imali gramofone. Ja sam kod Laleta, onda ja sam recimo, aj lupiću, ne mogu se osjetiti da je bilo 98 ili 99, tad sam već imao svoje gramofone. Kad si počeo da miksaš na 3? To mi isto zanima. Pa to je samo od sebe krenulo, znaš šta, ono kad smo provalili da smo mnogo brzi i fleksibilni s dva gramofona, onda smo obakali treći, kao i tako, tako da smo stalno to forsirali.
nekad i previše. Mislim, pazi, za taj tehno, to jeste bila fora, ono, kad smo bili klinci, kad smo gledali Jeff Millsa koji je ono vrtao, ono, distorziran tehno, mi smo bili kao, wow, ovo je ludilo, mislim, što je meni bilo strava, ali kao od tog momenta ja počinjem da se obrazujem i kao ličnost, kao DJ, i znači kao nekako mozak kreće da mi se otvara i onda kao počinjem da kombinujem pored tehna i tech house i razne stvari da mešam, da sam skapirao da mogu da manipulišem sa gramofonima. Da, da, da. I onda sam ono kao veoma brzo sam se kao ono, ono posvetio sam se i drugim stvarima, kao nisam samo tuko. da si to utuko u glavu. Svi znaju tvoje čuvene mikseve i sa ove Valkana Beach beše da li je bilo i ovaj onaj tvoj miks čuveni 2003. iz Sava centra, mislim da ga znam na pamet, ali bukvalno ga znam na pamet. Ono. Pa ta, ti miksevi su dobro ispali, to je bilo dobar moment. Pa ti jeste, miksevi su, sine. Da. Znači, znaš ti da sam ja išao posebno, taj iz 2003. tad sam baš kupao aktivno ploče, ja sam slušao svaku traku i pošto tad nije bilo naravno Shazama ili nešto drugo, ja sam morao da idem okolo DJ-eva i da pitam koja je koja. I ja mislim da sam identifikovao tipa 80% svih, znači na, ono, bukvalno sam ga znao na pamet i sad posle teško naći, a ti si ga to imao, verovatno neki promoje i tako dalje, pre toga, ono, mislim, mixed je. Bilo je to drugo vreme i drugačije to se bilo, mislim, recimo, meni ono što mi je ostalo u pamćenju, ne znam, jedne godine sam otišao u London, da li to već, da sam ja već sad planirao Prime Label, otišao sam u gostu Prime. I onda su oni Da. Prime Distribution, da. Da, oni su baš bili strava i ono, ugostili me, pokazali mi fabriku i dali su mi ono, ne znam, 100 ploče. Ono, bukvalno su izvadili i dali su mi 100 ploče. Sam bez vrata koji ste sigurni, kao brate, ti si došao iz Srbije, kao, evo ti kao... Koliko je to carski. Da, carski. Da. I ba, mislim, ono, oni su baš gotivni i uvijek rade na toj promociji, oni uvijek hoće da daju, ali sećam se toga, jer ono, kao za mene to bilo kao wow, kao u tom momentu ta muzika, kao sećam se na to i kao dobijem ono, najnovije, gotovo, sve ne, on tek treba da izađe. Kako je to dobro, čoče, sve je tehno bio, tako? Uglavnom. Da. Mislim, pazi, i dan danas neke od tih ploča izvrtimo, ono, mislim, ja, meni ono, pored ono regularne kupovine ploča, ja dosta vremena provodim pod second hand ono, pločarama, to mi je onako, ono, isto bitna stavka u kupovini i naravno Discogs. Mislim, Discogs zna da bude komplikovano, ali ja sam naučio kako da kanališem ono što me interesuje, tako da ja ono bukvalno na mesečnom nivou izvučem baš dosta starih vinila koje vrtim, koji dan danas ljudi me pituju šta je, misleći da je nešto novo. Novo, da, a ono, produkcija iz 2001. fazon, sjajno. Da. I čekaj, onda, znači, ta era kad si ti već počeo kod Laleta da radiš, onda je nastupila naravno čuvena industrija, jer tako, tu ste se, vas dvojica. Industrija, ja sam slučajno dobio taj prvi gig u industriji, ja sam se tu nešto gurao da me bukiraju, hoće, neće, i kao jedan dan me samo Gordon zove, kao, Srđan Todorović otkazao booking, kao, hoće ti da radiš. No. Hoću i cijela ekipa iz srednje škole došla kao Sad kad setim toga, toliko mi to sve smešno, kao sad ono kao sam stariji, imam ono 20 nešto godina karijere, kad vidim klinca, ono malo mi je smešno. Istično. Skoro sam vidio onu sliku tvoju, ti deki kad ste bili klinci, onako, znaš, ono mali, evo tako 16 godina čoveče, ali vrteli onako. To je sve slatko, razumiješ? I super je slatko biti mlad i kao ložiti se budeš DJ, ali ono što ja tada nisam znao, što znam sada, ja mislim da je mnogo bitno kad si mlad investiraš u muziku, kao, jer kad si mlad, ono, možda napriš možda i neki pogrešan potez i poslu se sve pamti, kao, jednostavno, nikad nećeš moći da, možda kao, mi smo počeli tada, to stvarno bilo ono 96. i to nije uopšte nikom ni ulazilo u mozak, kao da će jednog dana DJing da postane ono nešto što će da... Mainstream, mainstream. Ali hoću da kažem kao preporuku svakom artistu, kao pre nego što odluči da bude DJ, nek prvo radi malo na svom stilu, muzici, nek da sebi oduška godinu, dve dana, dok ne skapira što hoće. Ja znam mnogo ljudi koji ono se zalete ko sivonje, razumeš, da, i ono da, da. Na kraju ono, budu smešni. Kao, jest. Bez razloga. Kao. Tako da ono, to je tada bilo interesantno. Sada recimo ti nekog klinca, ja sam samo izrante kao molim vas kao roditeljima, kupite albume, dajte mu pare za... Pa jeste. Jeste, razumijem, apsolutno. Ona faza miksovanja koju smo mi prošli, da smo mi kao ono napravili karijere zbog DJinga, to je još prošlo. Mislim, jeste, sad nema ono, toga više. Nema toga više. Mislim, sad je ono glavno oružje muzika, ja ono u mojim krugovima da radim, ljudi kao prate šta radim, stil, ali kao kad gledaš overall, na duže staze, na svuda po svetu, to nije bitno.
Da. Vratit ćemo se obavezno na ovu temu, to je baš jedna tema što sam teo da pričam sa tobom, ono, pogotovo ti koji si već toliko dugo u tome, baš ćemo se vratimo posle na to. Ovaj, samo da nastavimo sad dalje s ovim, znači samo da završimo ovu priču u početku. Suštini, industrija je bila... Nema veze, to je normalno, mislim ovo je lako ovako opušten razgovor, uopšte nemoj da brineš ono, nego ono, znam da imamo da pokrijemo i taj deo, pogotovo taj deo što si pričao sada. Ovaj, znači se svratim na industriju u suštini, ti si, to je, za ljude koji ne znaju, naravno to je čuveni beogradski klub nekada što je radio, on se nalazio tamo na plotovu filozofskog fakulteta, tamo ispod, ovaj, ako se dobro sećam, posle bili igrorici. To je prvi veliki beogradski klub, tu je postojala Sara, Omen, Magna House, ali to je bilo kao najveći klub i on je najveću pažnju dobio, da su ljudi vole tamo da idu i imao je taj neki sam styling i dizajn, mislim sećaš se ti sam toga. Da. Sad kad malo bolje razmislim, kao imao je loš zvuk. Tamo nije smetalo. Da, nam je to bilo najbolje što može. Da. I onda čekaj, tu je već si počeo polako da gradiš karijeru i tu si vjerojatno počeo i polako da praviš muziku, tako, otprilike u tim nekim delovima. Tu se svašta dešavalo, ja sam ono, krenuo studiram hoću-neću, Dejan je otišao studirao u Pariz, dobio neku lovu, ja se sećam kao juče, ja sam bio zvran, ajde ono, ti si, barem imaš ti neku lovu, pošto nismo imali nikakve pare, kao ajde da ono, daj kupi neku opremu, ono, daj da učimo nešto. Tu je bilo ono, još par nekih ljudi, bio je Velja Mijanović koji ima analogni studio. Ja sam probao da ga pitam kao ajde, kao mi smo gotovi klinci, ajde da probamo nešto da uradimo, da naučimo. On nije bio zainteresovan, on je hteo samo striktno pare. I Deki na kraju nije ništa hteo, otišao studira i ja ne znam kako to bilo. Moj prijatelj Toca, Goran Toprek Toca, mi pomogli da sastavim kompjuter, da li mi je on pomogao, ne mogu sad da setim tačno. Elem, pokaže mi da li je tada bio Cubase, forsirao sam da, Cubase, to sam baš te teo da te pitam. Fruity Loops, pa imao sam, bilo je, kako se zove, nije Live, nego... Reason u kombinaciji sa Fruity Loopsom i u kombinaciji sa Cubaseom. I malo po malo i kao desila se prva ploča. I onako, pošto kao generalno... Čuvena ploča prva, da. Pa ne, nešto je bilo iznenađenje za sve. Znači, pošto čak ono, znači, nisam se nešto mnogo nikom ni hvalio, nego sam samo seo radio. Jer ono dok je Deki otišao, ono više sam manje smo ono bleli kao svi se, ono pre smo bili kao jedna ekipa. I desi se to i kao napravim veliki preokret. Ono, i kao i stvarno ova ekipa, Umek i Valentino su ispali strava, dosta su me podržali. To sam bio ekskluzivni ugovor za 6 izdanja za koje sam dobio i pare. Zavisi i to čak je u to vrijeme. Da. Pa dobro, to je tada drugačije bilo. To su mnogo velike količine ploče. Devil se prodao isto puno u primjerak, ali hoću da kažem, to je njima bila super investicija, njima se to vratilo. Ali ispali su super jer su me progurali, ono, upoznali su me, uveli su me u agenciju. Da, to je tad si već krenuo, da. Predstavili su me kao mladog talenta i znaš kao, te sve velike agencije imaju jedan specifičan način kako rade, oni kad uzmu nekog novog talenta, oni ga uglavnom guraju da ide s nekim. Kao, znači ja sam na vreme turovao s Umekom pa s Valentinom, posle 4 godine sam počeo sam da turam, ali kao to je kao neka, da kažemo, kao formula koja i dan danas važi, gde ono, vidiš neke velike imena sa nekim mlađim DJ-ima, to je tako funkcioniš. Kako si došao do Umeka, izvini sad što te prekidam, kako si ti krenuo sa njim uopšte da funkcioniš? To je već bilo 2000-2001, jer tako? Ja sam se, postao sam veliki prijatelj sa DJ Slavetom Vestaksom, njega smo čak i dovodili u Beograd prvog, on je prvi Slovenac, mislim, bio koga smo mi doveli. I čuveni Vestaks, da. On nas je spojio, znači oni su bili jedan put, svidilo im se miksovanje, onda smo postali rotaciji, onda su mi zvali mene kod njih i onako malo po malo i ono posle smo ono baš ono bliski prijatelji. Kako je nastao Devil in My Pants? To nigde nisam video da si spominjao. Kako si, gde si našao sample, kako si došao uopšte do tog gruva? Znaš šta, ja sam sad nešto radio novu verziju kao Devil in My Pants 2020. Pa uradio sam je, nego nisam mogao da nađem te vokale, ali sad sam među vremenu našao neki softver kako mogu da skinem, da ih izolujem, da ne budu u kupu, pa ću da probam napravim. Pa mislim ono, čisto sam se zezao malo, kao bila mi neka ideja kao malo da ono nešto radim, pa kao eto i to, ali
Znaš šta, to nije neka laž, pardon, nije neka tajna, to se sve napravljeno od lupova. Znači, pa dobro, to je taka muzika tad bila, jer tako, mislim, to, ne, to je naš... taj stil, to je da, taj stil. Mislim, pazi, sad danas kad koristim loop, ne koristim ga na taj način, znaš, da. Stvar je loop, ono sad kad ubacim u sampler, iščupujem ga i onda ga presviram ponovo. Naravno, drugačije. A tad to nisam kapirao, no, sam naređao loopove i kao, wow, dobio sam čak i jednostavna bas linija, mislim da ima jedan takt ili možda dva. Nešto je veoma jednostavno, ali kao, to je za tad, ne znam koliko sam imao, 20 godina, to je bilo kao, wow. Čovječe, ne, a pazi, obzirom da su loopovi samo i da mislim, ono je ispalo super. Znaš, jeste, to je bila ta muzika u tom momentu. Ali dobro, znaš jako, ja sam ono kao u jednom momentu skapirao da mene ovo sve mnogo interesuje, onda sam krenuo da se razvijem u više pravaca, da li to bila produkcija ili DJing, tako da nekako ono, ljudi dosta kao mene kritikuju kao zašto sam kao ne puštam taj tribal techno, ali ja sam ono, meni se s tom pesmom otvorio svet i nisam mu rekao ne, nego sam krenuo da se bavim sa sobom i da slušam svašta. Mislim, ono, najveći razlog zašto sam se bio na momentu zasitio tehna, a to je već krenulo tu nešto između, je to da smo imali mnogo, nismo imali mnogo ploča, znači, mnogo smo forsirali istu muziku i ono momentu, mislim, ne samo mene, mislim, svima je bilo kao, ovo je ono, još kao, ne više slušam ovo, ali to ne veze s kvalitetom muziku, jednostavno, ja stalno volim da slušam novu muziku, nova muzika me inspiriše, nova muzika mi daje energiju i onda vremenom sam počeo da razumem da i drugi žanrovi mi se dopadaju. Znači. Pa dobro, to nije ništa sramota, ja kapiram i zašto ljudi, ono, navikli su na tebe posle toliko godina vrtenja onog starog tehna. I onda su navikli ono na, znaš, da ti samo vrtiš to, pa kad si ti evoluirao u nekom tom smislu da ti posao si počeo da ubacuješ druge stilove i da voli da radiš ono i druge stvari. Onda to verovatno malo, znaš, i dobilo neku, kako bi rekao, drugačiju sliku. Odnosno, ti sad vrtiš, recimo, kako bi nazvao sadašnju muziku što vrtiš? Pa pazi, ja ono generalno puštam ono i house i techno i breakbeat i minimal, ono, imao se jednu fazu kad sam vrtao samo minimal, recimo i ona mi je dosadila, kao volim minimal, ali ono, znaš, ne sviđa mi se kad napravim paralelu različitih pravaca, naravno da ih upakujem da ima smisla, da nije ono sad pobacano i da nema nikakvog smisla, ali onako, ako ga dobro za laufa može bude tehno, a ako ga malo uspori može bude house. Tako da. Ono, zavisi. Mislim, generalno dosta mi prija house vibe, sviđa mi se house vibe, ono, ljudi su raspoloženi, barem meni na house žurkama, na tehnu uvijek imam neku ono opciju da me neko daj ovo, da se ti proizvajam tada polako. Da, to su te muzičke želje, čovječe, ono. Znači, kad si vrtao prošle godine, to prošle godine je bilo, kada je bilo onaj retro tehnu na Green Lovu? Prošle godine u februaru, da. Znači, za ljude koji ne znaju, on tad kad je radio, znači, izuz se izgaća. Ja, ono, to je tačno onaj set. Ja, ali pazi, znaš ono kad te slušaju drugi DJ-evi, znaš, i kao ono, kad će pogreši, ja nisi imao ni jednu jedinu tehničku grešku. Radim jednom godišnje ekskluzivan old school set u Sloveniji i tu sviram ozbiljne setove, ono, ono baš zadnji koji je bio prošle godine je bio fenomenalno, znači ono je bilo ludilo totalno. A mislim, znaš šta, ja volim da miksujem, volim sve žanrove i sviđa mi se ideja da, znaš, nikad neću prestati da puštam to ponekad, ali ne želim da mi to bude jedina stvar. Dobro, to nema više nigde, ono, one mlađe generacije ni ne znaju generalno kakva je ta muzika bila, mislim. Ali to ima smisla, znaš, ja ne mogu sad da komentarišem na tu temu, jer recimo imam 40 godine, sad kad pogledaš ono neki ljudi koji imaju 20, 22, i njima se sviđa nešto drugačije, brže i energičnije, to je sasvim normalno i s godinama i mislim, ono, znaš, kao, to je ta neka klasifikacija da, znaš, ti klinci kako rastu, neko će da prestane da sluša, ima se oženi, a recimo, na primjer, neko ko bude ostao, on će početi da eksperimentiše kroz muziku i tipa kad bude bio u 35. godini, onda ćeš vidjeti šta mu se sviđa i šta... To. Menjaju se ukusi, verovatno, evo, jedino ja izgleda sve luđi, što sam stariji, ono, sve jače tehnologi. Samo da biti brži. Da, samo brže radi, matari. Ne, ali generalno stvarno gledam, znaš, meni na primjer lično ovaj sad tehno što se pravi, što generalno ja produciram, mi mnogo prija, znaš. To je najbitnije. I baš mi prija, znaš, i baš mi ono leže nekako to sad, tako da, super mare. Da, idući za ljudi koji ne znaju, mislim, verovatno svi znate, ne znam da ste slušali Mare Tistan ikad na tom retro tehno fazonu, ja lično smatram da si ti najbolji tehnički DJ koji postoji u Srbiji. Znači, nikad nisam vidio niko, a slušao sam te, brat, brato, jedno
60 puta minimum, znači u svim mogućim varijantama i na exitima i na klubovima i po Srbiji, nema gde sve nisi bio, ajde ja nisam bio baš u tom momentu, ti i tvoja tehnika na 3 gramofona je nevjerovatna. Još onaj sampler kad ubaciš, šta je biš onaj sampler koji koristiš? Silups. Si ti imao, da. Ne, ima i onaj, bio i onaj... Ja, počeo sam da dobijem poruke kada da dajem uživo pozdrave. E, pa daj uživo pozdrave. Mogu prvi pozdrav. Možeš prvi pozdrav. Stojče, volim te. Može, naravno, pozdravi uvijek, pozdravi svima, tako da... Ja generalno volim kao kad miksujem da radim razne manipulacije, to mi se dosta sviđa. Ok, priznam da volim nekada ono soft miksovanje, da puštam pesme i premiksovam, ali generalno ono spadam u onu grupu ljudi, volim Jazzy Jeffa, na primjer, i ono kad slušam Jazzy Jeffa, meni to je experience, kao šta je uradio, kako je uradio, i to je meni kao... poenta DJ-inga, ok, naravno, treba im, mislim, podrazumeva se da biraš muziku, to ono već, ali kao, trebaš nešto da radiš, ono, mislim, sad ono, to ljudi se trude kao da kažu da to više nije bitno, njima vratno nije bitno zato što ne mogu to da urade, ali, taču. Ja generalno, mi se sviđa ideja da od jedne, dve spojene, tri spojene napriš nešto novo, to mi je onako kao veoma kreativno, i uvijek glasan za to. Strava. Ba da, zato si ti u suštini kombinovao sve žive žanove, zato i ti tako i radiš. Ono, baš i to će napraviti jednu lepu priču. Pa, mislim, mogu da iskoristim, ako se uputim za jedan groove, ja mogu kroz taj groove da provrtim razne melodije, fore koje ne dolaze iz tog sveta i da budu interesantne. To. A ja mislim da se to baš usko povezuje sa time što si ti, ono, što kažeš, old school DJ i što je takva muzika tada bila isključivo, mislim, isključivo najviše stepeno lupovanje. Znači sve moguće lupove, samplovanje svih mogućih stvari, svih mogućih ploča, to ti dan danas radiš isko. Mislim, pazi sad, posljednjih par mjeseci sam bio izbacio looper, nešto ono mi se dešavalo da ono nije bio nestabilan je, pa me nervirao, volim kad ono sve bude precizno. A onda sam skapirao da u kombinaciji sa lupovanjem na sampleru, na CD playeru i s pločama da može dobro da ispadne sve, da ne fali. Tako da. Mislim, volio bih kad bi se pojavio neki bolji sampler, baš zbog gramofona, kad se pojavi naravno ću da ga uzim, ali ovaj sad mi je trenutno, ne znam. Znaš šta, ima problem jedan, a to je da kad su jake vibracije, da on jednostavno kod da menja BPM, znači ono vibrira i ono uvijek ti pomera malo i to mi ono smeta. I ti ono non stop moraš da ga juriš, da. A da, nije... si tu ono, možeš nešto kreativnije da radiš, nego skoro vreme si kao, joj da ću da ubodem ili sekundu. Ja, pogotovo i kad ide na 3 gramofona ili više dekova, u stvari, što bi se rekla, onda samo ti još to fali da jucaš po tome. Reci mi, čuveni TTP, odnosno Teenage Technopunks. Mi smo svi odrasli na vašoj muzici. Ko je činio to sve, eto, za mlade ljude koji ne znaju tu čuvenu grupu? Znaš kako je? Kako je nastalo? Dejan i ja smo originalno bili Teenage Technopunks. I to se slučajno bilo, pošto su nas bukirali da radimo sa Eric Paulom. Eric Paul je vlasnik Bush Recordsa. E, da, Bush čuveni, da. Mi smo s njim radili. I žurka je bilo Techno Animals versus Teenage Technopunks, pošto su bili Božo Punavac i Gordon Punović, Eric Powell i Dejan i ja. I onda je to ostalo. I tako je to ostalo Teenage Technopunks, tako smo mi napravili i logo. I onda, pošto sam ja išao u školu s Milošem Pavlovićem, onda je Miloš bio deo Teenage Technopunksa. Boris Simov se muvo tu bio, nije nešto dugo... I za njega ne znam, vidiš. Pa mislim, on nije bio, mislim, realno Dejan i ja smo bili prvi, onda došao Miloš i to je bila postavka. A onda su dolazili razni drugari koji su tu ono bili s nama, pa smo se mi menjali, posle Teenage Technopunks je bilo malo i smešno, zvučilo je ono kao stariji ljudi kao Teenage Technopunks. Da, se malo odrasli bili. Da, zato smo posle napravili TTP 2.0, to je bila kao neka ideja kao za neki budući rad, pošto kao zovu nas da radimo zajedno, ajde da probamo nešto novo, to je bila neka osnovna ideja. Pa to ono, prošle godine zajedno smo bili na areni, vi ste posle nas ovoma došli i radili ste, prvi put ste radili jer tad taj kao live, hybrid live u stvari što bi se rekao. To je super bilo, meni se baš vidio taj... Pa znaš šta, to što si čuo tada, ja sam sad to namontirao samo da nema laptop, tad je imao bio laptop, tad smo ono, on je dek je puštao lupove iz traktora. E, vidio sam da, on je s traktorom, a ti si imao ovo ostalo, da. I preko toga je puštao, recimo imao je TR-8, kao im dodavao je elemente, hi-hete, ride-ove, snare-ove, a ja sam radio modulacije i melodije, ali meni se sviđa ideja
da nema kompjutera. To mi je onako mnogo interesantno. I onako imali smo mali problem u momentu. Isto se javilo da je nešto krenulo da štuca. To je isto bilo zbog onog glasnih monitora. Ja sam se iskreno na momentu plašio, koji je on, imali smo kao prvi live, kao jedno ko kreće da preskače. Da, još na takvom mestu, da. Da, ja u sekundi smanjim monitor i ono nastavi. I onda skapiramo da je to bio problem. Da, vibracije, da. Jeste radili posle toga još neki? Ja se ne sjećam da ste imali takav neki live. Pa, znaš šta, mi smo ono, posle toga ušli u studiju, počeli da radimo muziku. Počeli smo ono, našli smo trećeg člana koji treba da nam bude kao VJ. Imali smo neku ideju da radimo to s vremena na vreme i da bude kao audiovizualno. Da. Experience full. Imali smo taj ono par ponuda, onda se jedna se ono nešto se pomerilo, pa onda na kraju se još desilo i ovo. Sve bolje. Onda dalje, kako je bilo sa TTP-om u suštini? Mislim, vi ste sad, tada ste već počeli da dobijate sva trojica gigove. Ja znam da ste išli zajedno puno, ste turovali po svetu i ti si prvi krenuo da turuješ po svetu, tako? Ti si već velje druge. Generalno, onog momenta ja kad sam izdao Devil May Pants, ja sam postao Marko Nastić, to sve je otišlo na stranu. Znači, to je postojalo i mi smo se trudili da ono radimo s vremena na vreme, ali ja sam ono se fokusirao na svoju karijeru i naravno, da. Ono, to je to. Kao, mislim, da, ja se više ne sjećam kad je to stalo, ali ono, uvijek kad su nas zvali, uvijek smo radili i uvijek ćemo da radimo. Kao, ali jednostavno to je bio, kako bi ti rekao, jedan moment, tinejdžerski moment, ono drugarska ljubav koja nas je držala, a onda smo ono kao neko otišao da studira, neko se posvetio produkciji, neko otišao sam toliko i u drugom pravcu. Da. Znači, ali posle... Jednostavno više nismo ni funkcionisali u tom pravcu, da. Da. A ti si posle, čekaj, kad je bila ona tvoja... Da, reci, izvini. Ne, svejedno, je ti prvi. Ne, rekao, za, teo se te pitam za ono čuvenu u Brazilu kad si vrteo, to je bilo 2002. ili 2003. Tad već karijera ti je bila baš ono, od tad si počeo da... 2000... Malo seckaš. Tako nešto, pa idem u Brazil često i tam danas. Opa. Ja seckam. Da, izvini, samo malo, nešto si se malo pomerio, sečki, samo trenutak, moram da te vratim nazad. Malo se pomerio frame. Priča, nastavi, molim te. Sad ću ja tebe da vratim nazad. Uj, vidio. Krenu 2002. možda i 2001. Malo te opet zezi izgleda net. Stalno. I sad sam bio... Pa ne znam što da radimo sada. Ček, samo da se uspostavi izgleda, nemam druge ovoj. Možda mi nešto... Ja te čujem, ali... Sad ćemo da vidim. Nešto se malo izgleda kao da secka, znaš, ali ono me... Ajde, nastavi da pričaš, pa vidjet ćemo kako bude bilo. Nemamo sad druge. Od te godine sam krenuo puno putujem i onda jednostavno se promenilo sve. Ono, znaš, drugačiji pogled imaš. Ono, možda nisam putao, možda bi više radio sa setka, a? Ne, znaš kako se prebacuješ na ovom, na kadrira se sad si preko celog ovo. Znaš kako je dobro. Čekaj, pa menja mu se rezolucija izgleda, znaš, svaki put kada krene ovo, čekaj, sad ću probam da te smanjim, ono, moram da prebacim na ovaj drugo, sad ću samo trenutak da te vratim nazad. Ja se izvinjavam zbog trenutnih problema, sad ćemo Marka da vratimo. Evo, kažu, mačka mi skače po tastaturi. Moguće. Dešava se vjerovatno zato što kad izgubiš konekciju pa počne malo da menja rezoluciju i onda sad ćemo te vratiti. Ne znam ono što se dešava, ono, u studiju sam i ne vidim Pa, internet, ko zna. Sad ćemo prebacimo ovdje. Sad si malo još bliži. Izvini, sad nastavi, bada neće se dešava ovo više. A gdje smo stali, zaboravim? Kod Brazila. Brazil. Da, Brazil, oni su baš bili ispali neviđeni carevi. Mislim, cijela priča s Brazilom prvi put je bila ta da su oni mene bukirali da sam dolazi iz Srbije. I onda kad je ono, imao sam neki intervju, to je bilo mnogo smiješno, koji su oni pustili na sred žurke da sam ja pričao kao odakle dolazim, da je bio rat i te neke stvari. A oni to ne mogu da pojme. Pa da, ali ostao sam ono, svima njima super, super odnosima ono, i dan danas ono, kad ono, puštam u Brazilu, dosta njih dođe da me vide. Ali to je bila prekretnica koja je na temu teenage techno punk i svega što se vratim, da jednostavno kao krenula ti karijera i radiš ono
u tom pravcu, ono. E, posle toga, čekaj, kad si ti već počeo da, da vrtiš, onda nisi, Teenage Techno Punk se, mislim da kažem, zamrao jedno vreme, nije se više ni, niste stizali, ono, svako ima neku svoju karijeru jaču. Svako ima svoju karijeru, da. Mm-hmm, dobro, dobro, lepo. Tu dolazimo već otprilike do neke 2000, šta znam, 5. 6. 7. kad si počeo već onako sad da, da, da ono, odlaziš, što bi si rekla, od onog starog tehna i da počinješ da vrtiš i malo i minimal i drugačije sve, i onda si već počeo da izdaješ neke trake, ovaj, kao na primjer što je ona čuvena, ovaj, kako se zove, bože, što se izdaje za, za, za ovaj bre, You're the reason, čovječ, stavljamo. You're the reason, da. Molim te, ta traka, to te nikad nisam pitao, kako je to nastalo, i ovaj, jel ti svestan koliko je to hit bio je? Da, čekaj, pričamo o vokalnoj verziji ili... Vokal, ja pričam za vokal, ono, čuveri. Kako se zove, kako se zove čovjek s kojim sam to radio? Ne znam ko ti pevao, to sam, da. Jovite. Dobro, sad ćeš poslije. Sad sam se spržio. To je moj prijatelj iz Chicaga. Aha. Ja sam ga upoznao igrom slučaja već tada u novom studiju, tad smo već bili u Big Zoo. Uh-huh. I studio do nas je bio pokojni Buba, uh-huh. On je bio gitarista Bajage, uh-huh. I mi smo postali super prijatelji i tako stalno smo se družili, ono, noću ako sam ja u studiju ili preko dana, kafa, blejica. Uh-huh. Opa. Mislim da je Mare... Preko njega. Vratio se nazad, ali opet si odletao sa slikom. Ček trenutak, da vidimo da će se vratiš. Pazi, kod mene sve... Ne znam da li je onda to do mene ili ne, sad ćemo da vidimo malo. Se vratiš, samo trenutak. Prebacit ćemo na ovo. Opet, na chat. Sad izgledaš da, ali samo da vidim zašto neće. Ne znam, izgleda nešto, ne, to prvi put da se sad ovako dešava, da baš ovako zezo, ne znam iz kog razloga. Da li se čujemo, Mare? Ti mi prekidaš. A pazi, stream ide kako treba, znaš, stream je dobar i to, ali ne znam iz kog razloga ti nestaneš, sad ćemo da vidimo. Sad ću probam da te vratim nazad opet, nekako. Čekaj. Ja se izvinjavam ljudima u ovome, sad ću da probam nekako da vratim Marka u stream. Vrati se, Mare. Evo ga, sad će Mare se vrati, samo trenutak. Evo još malo. Sad ćemo da te resizujemo za ovaj, opa, viš ko sam to mi se... Ovo je. Sad ćemo da vidimo, čekaj. Sad ja mislim da... Evo, sad si valjda okej, okay. Sad će valjda više, neće se vraća. Evo, sad vidiš. Ja te vidim od početka. Super, sad je mislim da je okej, okay. Ja mislim da neću više. Ne znam da li je do neta ili do... šta smo rekli za vokal i za tvoju traku? Pa da, upoznao sam ga kod Bube u studiju i uradili smo to. Uh-huh. Ja mislim da traka vokalna nikad nije izašla na vinilu, da je bila samo digital, da je vinil bio instrumental i još jedna traka je bila. Uh-huh. I ta druga, zbog te druge trake sam ono dobio izdanje na Troniku, tako da toga se sećam, da je Christian Smith ova traka mi se sviđa. Da li on, ne mogu se sjetiti kako to bilo, da li možda i uzeo licencu za od jednu traku sa tog izdanja. Mm-hmm. I tako da, to je bio jedan fin period. Lepo je bilo u Big Zoo. Ti si imao čaj studio, si imao tamo gore, tako? Da, čuveni studio. Posle toga, šta si imao još od hitova? Mislim, ti si generalno, tad je već krenuo, da, Rick Warriors, to sam teo te pitam, to mi je jako. Iz perioda, mislim, greota što nije nastavilo to, ono, barem po mom mišljenju, što nisi mogao da nastaviš, odnosno, ja verujem da su druge stvari preokupirale, ono, što se tiče Rick Warriors, ali šta je bilo na kraju sa tom pričom? To je čuveni label bio, ono, kod nas. Baš je dobro imao izdanje. Znaš šta, imali smo i Recon Light, ja sam skoro nešto, ne znam kako sam dospio do cele ono
do cele diskografije, kao i baš je bilo puno dobrih izdanja i na Recon Lightu, pa ništa, imali smo, imali smo ono Recon Warriors, Recon Light, Trafika, to je sve funkcionisalo. Ne znam šta, teško je biti DJ i producent i vlasnik kuće i da to sve držiš na ono, jednom momentu se ono, i pored toga što sam imao ljude koji su radili za mene, jednom momentu se izgubi nit, razumeš? Ono, da se ne bi izgubila nit, moraš stvarno budeš ono posvećen, da. Jer ako jedna osoba ne prati što se dešava, na primjer ja i ljudi koji su radili za mene, i oni će to da olako shvate, razumeš? Znači ono, u ovom momentu, po svih ovih godina i svega što sam radio, mislim da je ono one man show najbolja stvar, ono, radite sam svoje, i tu nekako ne možeš da pogreš, ili ako pogrešaš ti si, znaš, ono, bilo nas već puno, svi su oni gradili karijere i nekako, ja sam, da sam se ja umorio od svega toga što je u suštini možda bila greška, jer ono što sam kažeš, ono, imalo je smisla, ali to je bila isto velika prekretnica, muzika se drastično menjala. Znači, naravno, naravno. Vreme da je ono krenulo, totalno da se menjalo sve. I onda to je, nije bilo tako lako, znaš, da, da, ono, da. Ošto taj izazov, ovaj, kao, preskočiti to celu transformaciju. Tako da je ono, ja sam se manje interesovao i to je se ono klonulo. Tako da, onda da, više nije bio to. Nisam, pa da, onda sam u nekom momentu ono, malo sam izdavao okolo naokolo, onda sam preselio studio, dok sam sve ponovno formirao i onda sam na kraju napravio Easy Tiger, što je ono ovo. E to, da, sad da. Smo već ono najnovi. Znači imaš Easy Tiger, imaš Rakiju, tako, od ovih najnovih labelova. To da. Ti oboje ti idu, tako, mislim, to generalno izdaješ na oba. Pa, znaš kako, Rakija se baš puno prode i to ono, radimo i repress i sve. Da. I to je dosta, ba ne, znaš kako, ono, i recimo ono, kad pričam s Borkom iz Jugovinila, ono, pošto ono Borkova radnja je dosta popularna i ono svetski priznata radnja, i dosta stranaca dođu ovde, hoće da vide Jugovinil, oni kažu hoću nešto domaće, sad on im da domaće i oni svi se vrte za Rakiju, pošto je u boji, ima i te fore. Jasne, ali, jasne. Ovaj, ali sama Rakija po sebi je ono bootleg label i prepoznatljivi su samplovi, ono, nisam, niko nije potpisan, niko ne zna ko je to pravio. Da, to sam vidio, da. Pretpostavite da sam ja. U svećini slučajeva, da. U svakom slučaju, evo, novu Rakiju radim sa Meneom. To je nešto što bi već trebalo da bude gotovo, nego ono, korona, pa pauza, pa ono, prošla korona. Život, je dopad, da. Standardno. Tako da, Easy Tiger se slabije prode od Rakije, ali se prode. Isto tako, recimo, ono, no, veoma je fascinantna stvar da ja dosta, ja kao pojedinac dosta Rakija prodam, kao ono, ljudi, pa ne, mislim kao zovu ono fanovi hoće da imaju ploču. Kao, da. Ono, ono, sve lokalne radnje kupe ono, u Beogradu i u regionu i sve i svi imaju, ali recimo ja kao, ja imam dosta kao ono poziva za ploču, što mi je strava. Recimo sad sam ono odustao od štampanja petice jer nisam baš bio siguran da je pravi moment, iako je gotova. I malo sam se više fokusirao na Bandcamp, kao to mi je malo onako nešto novo, što nisam baš bio nešto fokusiran na to, interesantno mi. Mislim, sviđa mi se ideja da sedneš u studio, napraviš pesmu, masterizuješ je sam, da. Uradiš sam dizajn i okačiš. Da, i prodaš. Na kraju krajeva, da. To mi je interesantno, mada ono, volim kada je ono, kad se ono dobra stvar nađe na vinilu, to je naravno. Ti imaš preko 60 vinila, je tako? Izdanja, tako nešto sam ono video, u nekom intervjuu, mislim si rekao, Ja mislim da ima više. I više čak, je, svaka ti čast. Sad dolazimo do onog najzanimljivijeg, odnosno meni najzanimljivijeg dela, to je da čujem tvoje mišljenje o ovako par stvari što se tiče naše elektronske scene. A prvo i ono najčešće pitanje je kako ti gledaš sad trenutno stanje ove scene, nevezano za ovo što se dešava sa koronom. Kako ti misliš, kako tebe izgleda sad to trenutno? Mislim, ti dosta vrtiš, ti svugde vrtiš, ti si konstantno, nikad nisi ni prestao. Znaš kako, ono, Beograd je veliki grad, ono, i kad kažem na celu scenu, okej, verujem, ono, pričam i Novi Sad i to, da. Pančevo, Niš, sve, ali kao generalno, kao Beograd je veliki grad i mislim da je on dosta bitan za veličinu scene. Kao, na kraju dana kad pogledaš, stvarno u Beogradu ima najviše evenata, ono. Jeste. Mislim, realno, ono, Beograd, Novi Sad, ono, baš imaju, ono, puno evenata. Mislim, rodilo se puno dobrih DJ-eva, ono, imaš raznih, meni se sviđa to da imaš ko voli hard techno, možeš da sluša hard techno, ko hoće minimal, ima ponudu minimala, ono, svih pravaca i to je ono što tada nije bilo i to mi je ono super i sviđa mi se to i ono navijam da svi ti ljudi ono
možda iz tog nekog, ja ga zovem bedroom, bedlam DJ-inga, ono, uđu u ozbiljniju priču i da ono, mislim da je dosta bitno da ima što više dobrih producenata, na taj način ćemo da se takmičimo međusobno i... Bolje muzike će bude. Biće bolje muzike, tako da mi je to strava. Sad ono, finansijska situacija i gdje živimo i je dosta zeznuta za ono DJ-eve. Mislim da u ovom momentu trenutno da je najviše nastradala ono ta siva zona DJ-eva koji su kao DJ-evi su, ali nisu ono, ne kažem regularni, nego ono to im je kao dodatno nešto. Da. Znači ono dodatno nešto što je za njih. Ja, sam za malo si secko, izvini. Ponovi molim te, da je dodatno. Pa, za DJ-eve generalno što smo pričali, mislim u suštini što je sad, što je ta takva situacija kakav jeste. Pa mislim, to im je dosta otežavajuća okolnost, znači da recimo znam neke ljude koji nisu htjeli da plaćaju licencu, ja sam se malo čudio šta će mi licenca. E da, i ta čuvena licenca. Ali recimo sad ti ljudi koji su plaćali licencu, oni sad mogu dobiju pomoć od države 30.000 dinara, tako da... Jel? Da. Više da nisam znao je. Pa to ćemo pričati o tome kad završimo ovaj stream. Jesi imao problem kako se već kod te licence? Ti nekad neko pregledao to? Jel si nekad pravio ovaj... Pa znaš šta, ja ono, ja sam, ne znam da to znaš, mi smo 2000 i neke imali udruženje DJ-eva. To je bilo prvo udruženje, to sam ja osnovao. Ne znam za taj. I to, da, udruženje DJ-eva Srbije ili nešto tako se zvalo. I to je bilo tada napravljeno da smo mi dosta imali veliki problema za putovanja. I to udruženje, ja sam kao ono zvaničnik udruženja izdavao potvrde DJ-evima da bi tražili vize i tako su i lakše dobijali. Znaš, i to je, onda smo mi u nekom momentu, ja sam postao dosta ono busy DJ, mislim što imao vremena za to. Da. I to sam ugasio. Ja je plaćam i meni to ok i podržavam ono, i treba da neke strane da postoji, ali mi je glupo da ono kao ceo fokus je na ono sam, da je udar na velika mesta, a da se drugi švercu. To malo pa nije fair, jer ono kao, znaš, mi smo kao u Karađorđevoj, pošto je ono kao mladost, ludost, radost, gadost, mi smo kao jedan veliki lokal bili prvi na udaru toga. I onda smo morali, u tom momentu sam imao problem da koga da bukiram, jer ljudi recimo nisu imali licenci, ili nisu ni htjeli da ih imaju, kao negdje na drugim mjestima mogli da prođu bez toga. Tako da je onako, dosta je triki, ne možeš nikoga da osuđuješ, s jedne strane ok, ispravno, da se malo to ono legalizuje, a opet, znaš, kao, neće svako plaći to. Jasno. Ti si imao, ti si u stvari rezident tako u mladosti, gadosti, ludosti, ne znam da si više. Ja sam pre 3 godine 4% partner u gadosti i onda s vremena, do godinama sam radio u mladosti, ali sad sam ono, bio samo fokus na jednom mjesečnom gigu u gadosti, ali radim svude, tako da... Ono, to. Da, vidim da si tamo često, da. To nam je mala baza, ono, gadosti, Gotivan, Kubić, ono, uglavnom se sretne cijela ekipa i ono, zabavno je, malo je, mislim, to je ono klub za 120 ljudi, tako da... Taman, i mora i takve varijante da budete, meni ta klubska varijanta baš nedostaje, to baš sad dolazimo do sljedeće teme. Kako ti misliš, ovi sad oni veliki rejvovi što se dešavaju, što ih ima baš bukvalno svake nedelje, što ih je bilo do sad, jel te, svake nedelje, šta misliš, da li je to možda malo uništilo našu scenu, klubsku scenu? Da li nam fale klubovi? Koji to je mišljen o tome? Što nemam pojma, nešto, ono, generalno Beograd ima puno klubova, sad nema samo klubove koji su vezani za elektronsku muziku, ono, ljudi idu na narodnjake. Ono. Pričamo recimo sad baš o konkretno elektronskoj muzici, znaš, ono, techno house i... Pa tako. Ono, teško imati klub, ono, znaš, mislim, pogotovo u zemlji gde ljudi neće da plaćaju karte, znaš, da. I da ne postoji ta kultura. Mislim, ta kultura je postojala do jedne godine, do, ono, na primjer, mi smo radili u Savo centru Raša. Sećam se, bio sam tu. I onda od tada kreće neka tamna strana na naše scene, gde su neke ekipe, sad da ih ne imenujem, ono, pošto su teli po svaku cenu da budu ono cool DJ-evi, su počeli da prave besplatne žurke. I dosta su nas sjebali. Jeste, zato što ti imaš opciju onda besplatnih žurki, i zašto bi ti dao pare za bilo kog Raša ili bilo čega? Naravno. Mislim, ja mislim da ono, bilo bi super da ima još ono zdravo. I sad ih ima, samo ono, uglavnom po prirodi naše nacije i svega ono, naših životnih problema, ljudi probaju jedno, onda kad skapiraju da to ne ide,
okrenu se ka komercijalnoj muzici. Onda, tako kao imaš dosta klubova koji zapravo puštaju neku komercijalni tech house. Mm-hmm. Da, ali je recimo ono, ne znam, Broad 244, on je opstao sve ove godine i da. Mnogo volim. Da, su ono odstupili od svog verovanja. Mislim, dosta je bitno kad se pojavi neka ekipa, na primjer kao oni, mm-hmm. i veruju nešto i vole to, i oni to rade istinski iz mm-hmm. ljubavi. I, mm-hmm. i treba da razrade i treba da zarade, jer su radili nešto što niko nije drugi radio. Tako da, znaš, a ovdje ti je nekako, znaš, ceo život je neka restarska škola. Ti napraviš jedno, onda se pojavi tamo neko i sad će ti ja pokažem da uradi isto. Mm-hmm. Tako. Znači, tako da ono, treba biti veoma pažljiv kad napraviš neki klub da ima nekog specijalnu foru. Znači, mm-hmm. da ne bude ono samo prepisan, mm-hmm. nego da, od drugih. Da ima, naravno. Tako da mislim da je to problematika kod nas. Ono, kad se bude otvorilo više klubova kod 244, mm-hmm. da imaju neki specifičan koncept i ukus i dizajn i sve, mm-hmm. to će imati smisla. Sve ovo što je ono neka kao šatroforica koja je iskopirana od nekog ono preko noći, to da. Ima i kratak dah. To je i kratak dah, naravno. Šta misliš, da li će korona i uopšte ova cijela situacija, kako će da utiče to sad na da kažeš, naše karijere, DJ-inga, kako će utići na tvoju karijeru? Šta će se desiti? Ili imaš ideje neke? Pa znaš šta, ono, kako prognoze, ja sam pratio evropske prognoze koje su od starta govorile da će to da traje do sljedećeg godine. Kao, mislim, definitivno dok ne budemo dobili vakcinu možemo da zaboravimo. Sad ono, mm-hmm. ja sam prodao neke pesme, miksovao sam, ono, mislim, ja ću da se trudim da radim. Ja, kako preživljavaš, izvini, baš na konto toga, kako sad ti preživljavaš u ovom periodu, obzirom da nemaš gigove ko i niko drugi što nema, jel? Pa pazi, znaš kako, ono, znaš, ja ovo dugo godina radim, ono, ima to. Dana kada ono, više posla, ima dana kada imam manje posla, sam mm-hmm. naučio da živim tako da nije, ono, nije sve u parama, znači, mislim, onda ja mislim da u ovom momentu je dosta bitno da svi mi ostanemo zdravog razuma, da, ono, ono, prvo skapiramo da koliko je cela ova situacija ozbiljna, mm-hmm. da, i ozbiljna, i da ono, prvo da ono, budemo obazrivi da ne zarazimo neko. Znači, meni bi bilo mnogo teško da saznam da sam ono, puštao negde, a da sam nesvesno da je neko se zarazio. Da. Znači, to mi je ono, isto jedna stavka koja mi je mnogo bitna, ali... Meni je žao retrospektakla što nije bilo, brate. Kako je meni, tako će biti i ljudima. Da, naravno. Naš, ono, ja ono, u ovom momentu sam odlučio da se unapredim u nekim stvarima kojima sam želeo, a to su mix, master, mm-hmm. live set, da unapredim i to ću da radim. Tako da... Ekstra. Makar, mislim, gledamo svi da iskoristimo ono, ovo maksimalno koliko ovo možemo. Ja ono, pravim muziku ko lud, ako ništa, kad već nema gigove, jel te? Pa da radimo ono kako treba. Mislim, pazi, mene samo plaši ono da to ne treba duže. Znači, mm-hmm. mene plaši da cijela ta priča, vidit ćemo sad više, to na nekim mestima, eto sad sam pratio po Italiji, svuda su žurke, znaš. E, da, to sam vidio, da su oni već počeli da rade, to meni, mislim, znači, jako mi je čudo. Sad ćemo da vidimo kako će to da se odvija tamo, pa... Da. Nadamo se da će ono i kod nas da krene. Viš da kod nas je bilo jedno vreme i onda, jel te, zbog svega toga se opet prebacilo da ne bude ono, tako da ne znam šta će da bude. Ovaj, reci mi ovako dalje. Ono što je opet isto traženo ovako što se tiče tema. Kako ti ostaješ, znaš ono, kad si turovao svetom, kad si putovao, kad si radio non stop svugde, kad si išao tamo, upoznavao milion ljudi, kako si handlao sve to? To sam baš pričao skoro, prošle nedelje sa Lagom, sa time, baš volio čujem. Kako si handlovao cijele te putovanja i uopšte konstantno biti u avionu, konstantno biti na žurkama, konstantno sa malo sna, svih tih godina koje si imao, milion gigova iza, kako si isto? Ne znam, znaš kako, ono, reći ti ono nešto najjednostavnije, tipa, ajde, ne lupit ću sada, tipa do 2012. je bio haos, ono, za svaki let koji sam, gdje god sam išao, ja sam za vikend imao po 6-7 letova, ja sam ono 10 godina imao zlatnu karticu, ono, mm-hmm. u Lufthansa, zato što sam non stop putovao, jer iz Srbije, ono, si kao nekoj, ono, zabačenoj destinaciji, mm-hmm. kao da si van Evrope, ali si zapravo u Evropi. Evropi, ono. Da. E, onda od 2012. to dosta se otvorilo, promenilo, dosta direktnih linija se pojavilo i postalo lakše, ali taj period gdje sam putovao ono po ceo dan za jedan gig i tako nazad i dalje je bilo dosta naporno. Navikneš se, znaš šta, ono, muzika, filmovi, mm-hmm. ono, naš, uvijek, naš, nije mi nešto bilo to teško, mislim, znaš, ja sam izabrao taj poziv. I to, ono, i fokusirao si se, da. Meni jedna stvar koja je smetala je da ja ono, odem negdje i ne mogu da radim ono što želim. Znači, recimo, mnogo mi je bitno da je ono,
tehnički deo mog rajdera ispoštovan, uh-huh. da bi ja pokazao zbog čega sam tamo došao. Sad, da li sam ja putovao puno, da li me mrzelo ili da li mi je bilo teško, to je nešto drugo. Ono. To, ti to si, ali ono si morao da se pokažeš, ti si u suštini, mislim, naravno, ono, teo da ako si ispunjeni tehnički uslovi koji si ti mogao da radiš, onda je to tebi bilo okej. Okay. A ono, manje više za avion i za ovo ostalo, tako, to ti nije bilo, u suštini, bilo teško. Nije. Da. Što čujem razne priče, znaš, ono, tipa, znaš, svako ko ode, pa kao iz aviona je avion, i, a vidiš, ti si preživljavao toliko letova i opet na kraju si i dalje tu, i dalje plutaš, i dalje radiš. A ne znam, drugo. Svako drugačije, znaš, ono, svako ima svoju priču, svako prodaje drugačiju priču, mm-hmm. znaš, neko mm-hmm. prodaje priču da mu je bilo teško, a ja prodajem priču da sam dobro radio. Ti prodaješ priču da ti je bilo dobro, super. Još dva pitanja poslednja. Ovaj, vrlo se sad isto, ono, baš u poslednje vreme se nešto gledao na nekim portalima, je bilo pitanje ovaj, za jel te neafirmisane DJ-eve i generalno uopšte ovo priče oko mladih DJ-eva, odnosno novih DJ-eva uopšte u ovom periodu. Šta misliš, kako sad neko, evo to baš se vraćamo na ono što si krenuo u početka da pričaš, kako bi neko mogao da se probije sad u ovom periodu? Znači neko da dođe kod tebe, kao ono po zonu, e Marko, ajde ti si iskusan DJ, šta da radim? Kako da se probijem? Kako, šta, u šta da ulažem? Pa brada, znaš šta, ja ono uvijek kažem, meni je ploča najbolje probaj. Znači ja ono, ne znam, kao kad kupim neki vinil na koji poludim, ja, mene ta osoba ono kupila, tako da... E, to, naše, nije, taj deo. Pa da zavisi, ono, ako hoćeš, ako ti se sviđa jedan label, probaj da izaš na tom labelu, mm-hmm. to je početak, a ono, ono što... Ja mislim da je to najbolji način. Mislim produkcija da svakako, je tako? Mm-hmm. Pa mislim, ja ne znam šta drugačije može da urodiš, mislim, u moru DJ-a. Da. Mislim, šta je to da... Ti da se pojaviš da im budeš interesantan. To. Ono, mislim da je ono, mislim ono, nekako to je nešto sve spojeno, kao ono, mm-hmm. produkcija, DJing, samplovanje, to je nekako cijela ta subkultura, kao i kad pogledaš one stare hip-hop filmove, kako mm-hmm. je to krenulo i kako se razvilo, to je sve dosta slično, razumiješ? I onda mm-hmm. ono, da, ako nećeš sad da počneš da produciraš, vjerojatno ćeš kasnije. To. Ili obrnuto. Mm-hmm. Ali mislim da je realna priča s produkcijom da uradiš više nego s DJing. To. Znači ona se pogotovo ovom. Mm-hmm. Imaš slučajeva, recimo ja sam jednu sezonu živo na Ibici. Spakovao mm-hmm. sam se i živo sam celu sezonu na Ibici. Mm-hmm. To ljudi rade, odeš lepo na Ibicu, blejiš tamo svaki dan, svuda. Ono, znaš, kao blejiš sa Seth Roxlerom, piješ s njim piće, upoznaš se. Da. Ljudi tamo žive, razumeš, i oni su tamo. I to je jedan od načina da ti ono napriš, ali to je skuplji put. Znači, to je put koji će te koštati više nego bilo što drugo. Ali, da. Ali opet upoznaš se ljudima, je tako? To je ono što se toči kaže. Da, mislim, ono, eto, pored toga, pored, kao kažemo, pravilne muzike i DJ-inga, minglovanje. Znači, ideš, mingluješ, ono... Mm-hmm. Znaš, ko znaš, mislim, ono, ljudi su spremni da čuju razne priče. To. Uglavnom vole tužne priče. Da, tužne priče DJ-inga. Dobro, pa znači, generalno, eto, što opet, vidiš, ti si, na primjer, rekao, isključuju produkcija i ovo ostalo će verovatno onda da dođe pa, sa time, tako? Pitao si mene šta je meni. To. Ja ti rekao par primjera. Meni, ja najviše volim, sad sam mi stigao paket ploča i dve, tri su mi upale neviđeno u uvo. I kao bio sam kao šta je ovo, onda sam izguglao lika. I razumiješ, tako da ono, to je meni ono smernice. Sad ono, svako ima drugačije. Ja kapiram mlade ljude, znaš, njima se svidi kao on ode na žurku, budemo strava, svetla i kao wow, DJ. I on prvo to fokusira, ali sad šta je ono, razvojni put od toga, on ne kapira i onda on odmah hoće da bude DJ i tu napravi grešku, to ono što smo na početku pričali. Može napravi nešto što će ga koštati sljedećih, ono, možda zauvijek. To. Znaš, i to ti je taj moment koji ljudi ne mogu da skapiraju da ne treba odmah to da urede. Zato ja svima pričam, ono, polako, kupi 10 albuma, 10 singlova, preslušaj razne stvari koje ti se sviđaju, pre nego što dođeš do zaključka, jer ono, nije sve samo to. To, odlično. A i muzika se menja, mislim, znaš, ono, pogledaj sad šta se desilo ljudima koji su ono svoj dan put napržili na EDM, kao pa se penjali po stolovima, prskali šampanjcima i šta se desilo, on je nestao, razumeš, sad su otišli u te house, tako da hoću ti kažem, mnogo je bitno, najbitnije je ta neka muzička edukacija, ono, znači, ono, ja ono slavim da ono imam toliko ploča i mnogo sam ponosan na to i kad neko kaže, to nije bitno,
u mojim očima to je glupost. Znači, da, ja mislim da je to najbitnije. Znači, najbitnije je da imaš veliku kolekciju ploča i da ih slušaš, da tu dobiješ inspiraciju. Znači, mm-hmm. ono, dobiješ inspiraciju u mailovima, dobiješ je u muzici. U muzici, da, da, da. Znači, da. Ono, staj ploču, slušaš. Da. Da. Ne znaju ljudi, ja mislim, taj moment, ono, to lepote, te ploče, razumeš, i generalno kad se vrti pa igla, znaš. Ako ti se ne sviđa ploča, ne moraš ploču, razumeš. Mm-hmm. Ali kao generalno treba se slušati muzika, to je ono što svima pričam, da nije ono... Znaš, ja stalno sam u ono, meni je smešno, izvrtim set i dođe mi trio, tako, brate, kakva muzika, gde si ovo našao? Ja kao, pa na ovom sajtu, ovdje sam kupio, to, mislim, to. Nije tolika. Hoće ti kažem, ne, ono, njima je strava, mm-hmm. ali nisu u tome do kraja. To, ne su kod tome do ono u potpunosti. Jel preslušaš, recimo, ako ti neko priđe sa trakama, tipa neki mladi DJ, znate šta ti voliš, šta ti vrtiš, i on ti dođe s ovim trakom da, i u fazonu? Da, slušam, pa šalju mi razne stvari, mislim, zavisi, ono, još ima dana kad imam vremena za to, ono, ali uglavnom slušam, da. Nije mi teško, ali znaš kao, dobijem i dosta loših stvari. Onda kad im kažeš da nije nešto specijalno, onda znaš, teško je. Mislim, meni je bilo teško. Ja ono, potrudim se, pošaljem demo i oni kao, ovo ništa ne valja, ja budem ljut, razumeš? Ja, to je razvojni put. Znači, ne, pa da. Da. Odbijanje. Znaš, pa nije, nego jednostavno tebi je tvoja muzika najbolja, meni je moja najbolja, svako me, znaš, i to je taj, znaš, treba ti vremena da prevagneš u glavi, u svom stvaralaštvu, da budeš realan, da li je to dobro ili loše. Znači, ima jedna linija gdje ti sve strava. Znači, to je ono ko stvaraš i kao wow, što je ovo dobro. Da. Ja sam imao te faze koje su me smarale, ali ono nisam odustao, nisu me sprečili da radim dalje. Ono. To. Da... To je izgledno normalno kod svih, ono koliko sam primetio. Tako da, ali mislim, generalno DJing je težak posao. Znači, ja sam ono... stvarno se izmaltretirao dok nisam počeo ozbiljno da radim. Znači, to je ono trajalo i znači u nekom momentu sam mislio da ću ono uvijek ono kao ne znam, ono biti ono neki tu ono lokalni DJ. Mislim, ne smeta, nije mi to, hoću kažem, mnogo je teško da se transformišeš iz ono malog DJ-a koji pušta u kafićima i malim mjestima pa da bi ono postao DJ koji ono putuje po svetu, znači to je ono stvarno posvećenost i to je ono što u tu grupu ulazi teška putovanja, to. Prospavanje noći u studiju, znaš, kupovina muzike, nije samo ono došao sam kao uštekao sam USB-ove i kao ja sam DJ. Kao, doći znači, dotle je, da. Ne, jeste to je tako napravljeno da može, ali realnost je drugačija, taj neko to uradi i onda padne posle ono drugog ćoška i onda kao je, ne mogu da verujem. U stvari to nije baš tako. Tačno. Znam tačno na što misliš, ono, i baš se zato i pričamo generalno i ovakve stvari. Ljudi moraju da znaju u stvari koliko je teško probiti se tu gdje si ti, ono, ili kako doći do svega toga. Imam posljednje pitanje, odnosno posljednju ovakvu temu. Ti sad si imao sve te lepe scene, odnosno u DJingu i tako dalje. Koje si imao najneprijatniju scenu? Odnosno, ja hoću te pitan za jedan trač što sam ja čuo i to mi mnogo me zanima. Da li je to istina ili sam ja ili to neko pogrešno prepričao? U Mondu, davno, znači čuveni onaj Mondo, da li je neko izvukao pištolj na tebe? Je bila ta priča? Ne, vadio je jedan lik pištolj u Barutani. Jel u Barutani bilo? Da, ali to je nek... Je nešto bilo, ti si teo kasetu, znaš kako sam ja čuo, da je neko došao sa kasetom i je da ti si vrtao na gramofonima. To je laž. E, laž, konačno sam čuo. Neprijatne situacije su bile, neko bacio flašu na mene, flaša pogodila tadašnju moju devojku u glavu. A, uf. To je bila jedna veoma ružna i neprijatna situacija. Jednom sam dobio limenku piva u Belgiji na nekom rejvu i to isto ono kao... Kobera što gađaju. Postojala je priča da je neko vadio pištolj, a pištolj nisam vidio, ali tu se desilo neko komešanje, oni su ga vjerojatno brzo sklonili. Uh-huh. Ali pazi, to je tada je to dosta bilo drugačije, ono, bilo je onako dosta uličarski i sve. Ali to je bilo odrastanje u Beogradu, mislim, to nije bilo ono, to je bilo normalno, to je kao ono, na ulici je bilo ono, to je bilo najnormalnije, tako da nije to nešto nam ono kao da nam je kao promijenilo. Sad kad bi se to desilo, vjerojatno bi se današnji klinci bi ono pali u nesvest. Da, to bi bio skandal. Deca 90-ih, pa nam je to drugačije. To je totalno drugačije bilo. Da. Mislim, ono, ja ono generalno sve te stvari kao stavljam ono folder život, ono najviše što me smara i ono što su mi neprijatne situacije su mi ono saradnja s lošim ljudima, prevarantima,
ono, to ne volim, znači, to mi ostavlja veliki trag. Znači, ne, ono, ima mnogo loših ljudi u ovom poslu i meni je trebalo godine i godine da se zaštitim, da budem zaštićen, da ono pravno da budem zaštićen, da ja nemam problema sa ono da odem negde i da ne daj Bože ono moram sam da uzem sebi hotel, što mi se dešavalo i to da mi čovjek ono zapali da mi ne plati hotel, razumiješ, tako da ono što da, to ga je ima tam, uvijek. Tamna strana. Da, ali to ono naš kao godinama smo unapredili do da napravimo perfektan ugovor i perfektnu komunikaciju. I onda naš na kraju dana naš nekad neko kaže ja kao mnogo su komplikovani. Pa onda kaže ako smo ti mi komplikovani, probaj da bukiraš nekog inostranog budžeta, da vidiš pa šta da vidiš. Je komplikovano. To. Ali kao to su ti kao naš ljudi koji nisu navikli da se bave ovime i onda sve što ne ide njima u korist, njima se ne sviđa, njima je komplikovano. I Tačno. Je, mislim, moja životna želja, ono, trenutno, i nadam se da nakažeš do 2021. ako budemo početi da radim, želja bi sa svim i prijateljima i sa ono, saradnicima, poznicima striktno da radim sa posrednikom. Znači, to mi je nešto što mi je na prvom mjestu to mi je želja. Mnogo bolje prijateljstvo, osoba B radi booking, ja ne moram ništa da znam, ne moram da znači, sam godinama ulazio u neke rasprave s ljudima, ono, neš, kao, kad se osjetiš da nisi ono, da nešto nije u redu urađeno prema tebi, ti ćeš da kažeš. Naravno, da se da. Osjećaš, neš, i onda to ono, ljudi od toga naprave potpuno levu stvar, a u stvari jednostavno iskorišćavaju situaciju. Ono kako sam se skroz fokusirao samo na agenta, mnogo lakše funkcionišem i mnogo bolje i to mi se sviđa i mislim da svi treba tako da rade i da je to ono jedini pravi put da ono i da se napravi bolja scena i da ono i da promoteri više poštuju DJ-eve, pošto ono generalno znaš ono daće mali prst za nekog stranca, za domaćeg će da ono znaš kao standardna kao, priča, to je sve najnormalnije, tako da to je ono moje viđenje situacije i to je ono nešto što mi najviše smeta trenutno, ono ili ja mislim da ono mislim da mnogo svi mi više vredimo, a da nas dosta nik sputava. Tačno, pogotovo i u Srbiji, ovako uopšte, na Balkanu. Ja nisam u Srbiji, svuda. Svuda ima, ono, nemam pravo, mislim, u Srbiji je očigledno vidljivo, znaš, a svuda pokušavaju, znaš, ono, svuda su neke fore, uvijek je neka fora, znaš, ali ti ono kažete s dobrim agentom, izbjegavaš sve to, i s dobrim ugovorom. Znači, dobro, ti si sad tek došao, mislim sad, nisi već duže vreme tu na svjetskoj sceni, ono, pa tebi sad imaš i opravdanje, kako bih rekao, imaš i pokriće za to što imaš i agenta, ti, znaš, si sad došao do tog nivoa da ti možeš da imaš agenta, da ti može ja da ti priču, rade. Ja sam sad krenuo priču s ljudima koji ti kažu, mi smo ortaci, znači, ovo sad nema veze sa, to ima samo sa jednom filozofijom, jesmo, ortaci smo, ali ja hoću da radim sa agentom. To je ono, meni je naš lakše, nek moj agent izračuna šta tu treba da se izračuna, da ne to imam ja. Upućuješ ih na agenta, jer tako, ono, svake puke treba da se radi. Naravno, da. Tebi lakše osjeti. Kad su prijatelji u pitanju ili kao poznanici koji od poznanstva naprave ko da je ne znam šta, ono, onda oni su koji ja ne mogu da verujem. Ali ovdje se radi samo ono, da ja mogu nešto drugo da radim. Znači, ja, ono, se fokusiraš na muziku? Da. Naravno. Tačno, odlično. Ovaj, Marko, da, ja sam zaboravio da te pitam, ajde na brzaka ako možda odgovoriš. Ovaj, za ljudi koji ne znaju čuvenog DJ Stroba i uopšte taj period, si ti bio na onoj njegovoj posljednjoj žurci, ono kad je on bio u industriji i kad je bacao ploče i to sve? Jesam. Kako je to izgledalo iz tvog ugla, ono, koliko je on bio važan za našu celokupnu scenu, odnosno za... Pa mi smo bili klinci, znaš, i on je bio kao veliki DJ u tom momentu. On je umro, imao je rak, je bolestan, tako? I svima nama bilo žao, znači bilo dosta tužno, ljudi su plakali. Ja sam dosta bio mlad, znaš, nekako ja sam ukačen jedan deo njega, pa on je bio na lečenju, pa se vratio, nisam, znaš, kao recimo, više sam pratio Božu Podunavca nego Stroba, realno. Ja se nadam da će Boža se vrati nazad, baš se nadam da će da dođe opet na scenu. Doći će, naravno. Da, to je super. Tako da, hoću ti kažem, ono, jeste, to je bilo veoma tužno, bili smo cijela ekipa, ali znaš, stvarno je bilo davno, znaš, ja sam imao 16 godina, znaš, to je veliki, ogroman, veliki gap, znači, to je baš dosta godina. Da, te nisi to 24, ni tad koncipirao, ono. Pred 24 godina, tako. Naravno, dobro.
ti si na primjer, u stvari ne, kad je on umro? Stani, to je bilo 2000, ne. Ne znam nijakove godine to biš bilo. 2006-2007, da, ja sam gledao ono da, i... Znači ja sam imao 16 ili 17 godina, tako da znam, što je ono 23 godine, ja se ne sjećam što je bilo pre godinu dana, ne pre dve. Kamo li još to, da. Dobro, Mari. Ali ono, dosta nekih ploča sam da ono kupio od njega svoje vremeno bio, i to mi su mi drage ploče dan danas. Ono, nije neka velika količina, ali ono, drago mi da sam ono dobio ja nešto toga, tako da... Dobro, da neko, to je, ima, ja mislim da ima na netu, ja mislim da ima i baš emisija ovaj, o njemu, odnosno ko je DJ Stro bio, tako da ako neko hoće da pregleda to, može nađe na YouTube-u. Ovaj, Mare, ajde još jedno pitanje za kraj, tačno, kakvi su ti planovi dalje? Šta će radiš? Pa, znaš šta, sad sam ono, jutro sam smiksao novo izdanje koje sam radio sa Reo Pharom, koje ću staviti u ponedljak na Bandcamp. Imao sam kao neki cilj, sam sebi zadao da svaki ponedljak izdajem neko novo izdanje i to samo isključivo s ljudima koji su dolazili kod mene u studiju da vide setup i sve. Ali sa onom pričom koju sam ti ispričao da sam imao dve nedelje pauze jer mi je nešto kao ono nije radilo u studiju pa nisam ni mogao da radim. Tako da ono, imam Reja sad u ponedeljak, sljedeći vikend posle toga će ići izdanje sa Bobom. Boba Minimal. Bob Minimal. šta sam teo ti kažem, da. I onda, sad, ne znam sad na pamet, ali kao imaću neka izdanja koje sam potpisao. I onda svakog tog ponedeljka, ako nemam svoje izdanje, imaću neko izdanje. Neću da mnogo smaram, nego da ima neki koncept. Tako da maknut će ponedeljkom da izlazi, imam svašta. Ono, imam, ono, znaš, ono, imam bukvalno sam računao, imam do kraja godine, imam ta izdanja. Duje, ono, čovječe, da, tako da... svaki ponedeljak da ima je, to je ekstra, da. super, lepo si ti to napakovo. Pa mislim, znaš šta, ono, kao, to mu dođe kao neki, ono, meni to prijelo, ono, malo mi je skratilo pažnju svega ovoga, pošto ovo definitivno situacija nešto novo za sve nas, znači niko nije naviko da bude zatvoreno u kući, da mora da vodi računa i meni to bio izlaz. Mislim, meni generalno miksovanje i DJing uvijek bio izlaz iz svega, ono, koji, i kad sam bio mlađi problema, meni to pomagalo. Tako da, imam puno muzike, imam dobar razlog i s jedne strane dobar trening. Ono, hoću da usavršim svoju ono, tehniku miksovanja i masteringa i da ono, za godinu dve dana mogu i time da se bavim. Znači da nije, ne budem ograničen da budem DJ. Tako da, to, malo i zvuk tako, da radiš, da. Pa, mislim da interesuje me to, ono, znaš, imam dosta prava i kao, ono, znaš, kao, išlo mi je sporije s karijerom, znaš, s obzirom da ništa ne radi niko i da one bi bleje u TV, pa mislim, realno, mislim, ono, da. Ovako... podržavam. Tako da, to je plan, a ovaj, neću da pričam, ono, spremam isto jedan dobar demo za jedan veoma poznat label, to sam već radio neko vreme, opa. Tako da... Opa, a reci nam šta, ko, de? Ne možeš da kažeš, pa ne, pa mislim, ne ono kao demo je, znači nije ono kao spremio sam izdanje, nego demo je, možda ga neću uzeti, ali kao i time sam se bavio pored toga, tako da ono, onako, malo radim muziku za Bandcamp. E da, isto je, to je isto jedna bitna stvar, 3 godine radim na albumu sa Anom Ćurčin i to sam uradio. Opa, novi album, a? Pa, to je album pod imenom Amnesty, koji smo radili i Ana Ćurčin i ja, ona je vokal, ja sam radio sprave, svirao sam ja, ona, imali smo još jednog pomoćnog muzičara s vremena na vreme na nekim trakama. Album je više kao long player, ono, mislim kao baš je za slušanje. I dobili smo već 2 ponude za album da izdamo, a onda se desilo sve ovo i ti ljudi nisu sigurni da li žele da ga izdaju u ovoj situaciji, mislim, znaš, ono, mislim, realno. Ne, ja kapiram da će album imati dobru foru na Spotify-u, ali mi hoćemo i vinil, hoćemo spot, hoćemo sve da... Da, pa dobro, sačekaš onda bolje vremena, ono što bi se reklo, malo ovo da prođe, da vide kako će da bude, pa onda da izdaš. Posljednji album je bio ono kad si kao Fatboy izlao, je li tako? Da, pa to je bio, to je ono bio kao ono, meni sladak projekat, kao, zato sam ga i nazvao pod drugim imenom, pošto nisam baš bio siguran da želim da se potpišem za to sve kao Marko Nastić. Volao sam, ono, ljubav je imala neviđen ono, respons, to je možda bio veći hitova pored Devila i svih stvari koje si nabrojao. Ljubav je bila ona. Se čoveče. Ono, ja mislim da me ljubav na Balkanu ono zabola kao, znaš, to je ono baš kao bilo balkanski hit, ono.
Sećam se, sećam se. Da, i onda recimo od celog tog albuma, ja mislim da je to posljednja pesma, 79/09, tako nešto. Recimo, interesuje me napravim i takav album, želim napravim i ambientalni album. Recimo, inspirisala me ta ploča, jedno što sam onako neki kao manjak mi je bio da sam dosta stilova promešao, ali tako sam i doživeo, kao, bilo mi je kao ludilo, kao pravim album koji je zezanje, ali treba imati stila, znači treba se ono fokusirati, ne treba sad baš svašta raditi, ali u tom momentu sam se tako osjećao, pa... To naravno, vozilo te kao, to te radilo, što bi se reklo, tako da ono... Pa, mislim, to je prelaz, znaš, to je album koji se desio pre 10 ili 11 godina, tako? 11 ja mislim da ima, 11, tako da, 2009 ono... ja mislim da... Yeah, čovječe, sada se izmenilo odatle, zavisi. Yeah. A ti isti, čovječe. Ti 11 godina isti, nisi nošta promenio. Ja. Kad gledaš slike tada, gledao sam stare neke tvoje intervjue, brate, bukvalno si isti ostao, tako da. Konzervirao si, svaka ti čast. Kako si ja neko konzervirao? Dobro hrana. Jeste, to. Pa dobro, i porodica sad, ono, kako si, kako imaš dece mnogo bre, ono, mlađi si, razoveš nekako, ono, znaš, zdraviji si, to bi se rekli. Pa dobro, mislim, da deca su bitna stavka, mislim, familija je bitna stavka, tako da, ono, ne znam šta bi radio da njih nemam, pošto, mislim, oni su mi najveći pokretači i najveći supporteri, oni me, ono, teraju, radi. Radi, čale, radi. Sjajno, mare. Pa ne, istino, ono kao ono, prije mi da ono, znaš, kao kad sam bio klinac, svi su bili kao, joj, jesi normalno kao, kakav DJ, kao, znaš, a sad je obrnuto, svi su kao, ajde, hit. Da, zato što vide kako to iskreno radiš i kako to istinski voliš i, ono, i onda te podržavaju. To su prave ljudi koji te okružuju, to je jako lepo vidjeti. Dobro, pazi, to je ono, velika to razlika, to tada je ono, skoro 25 godina razlike i, znaš, kao sad ono, bukvalno, znaš, kao, ja mu dođem kao neki household DJ, kao nešto ono, kažeš moje ime, ljudi pomisli kao, aha, to je DJ, kao nešto, koliko se to ime razvilo za tih 24-5 godina, mislim, barem vidim ono po ljudima u mom komšiluku, kao, znaš, kao... Evo ga DJ, da. Evo ga kao DJ. Babe te gledaju, kao evo govoriš da vrti tehno, kao kada ćeš opet da vrtiš Devil May Pets, sjajno. Okay. Lepo. Hvala puno, nadam se da sam bio neke koristi, da ste čuli nešto interesantno. Ja mislim da jesi. Mislim da jesi, Mare. Ja se nadam da ćeš da isto u jednom momentu da počneš i da praviš, mislim to je moja lična želja, da počneš praviš opet neki tehno, moderni tehno. Uradio sam par stvari, nego toliko stvari radim da ono, znaš, kao želje su velike, a mogućnosti su, znaš, ono, kao hoću prvo završiti nešto što mi je stvarno, mislim, znaš kako je to, ono, kao jedan dan uđeš u studiju kao, danas mi se radi tehno, i onda uzmeš, u stvari držite 3 dana ako radiš samo tehno, i onda kao, aha, čekaj, pa nisam završio onaj EP, onda se vratiš, onda se to razum, jednostavno, sa mojim tempom, mislim, verovatno kad bi možda, ono, se zaključio i manje vremena provodio s porodicom, možda bi stigao, dakle, ali kao, u spoju, prioriteti. Dobro, šalje, čujem to. Ja bih baš volio čujem šta si radio tog tehna. To bi baš bilo lepo, da vidimo ono šta radiš ti u modernom tehnu, ono to baš nisam davno čuo da si radio neku takvu traku. A pa evo počnite, čekaj, mogu da ti počnem sa čim. Šibni oma. O, evo Jovana kaže kad prođe korona, Žurko Vujević i nastavi domaćica. Domaćica može. Puno pozdrava za Jovanu. Samo da prođe više ova apokalipsa. Ovaj Mare, hvala ti puno na gostovanju. Jako mi je drago što si bio, što si imao da podeliš ovo sa nama. Nadam se da ti se sviđa ovaj koncept svega ovoga i da će ovo lepo da traje dalje. Tebi želimo sve najbolje i da čujemo u buduće neka nova lepa izdanja. I kako se zove, ja ću sada te objavim polako pa dodavim polako emisiju. Hvala ti još jednom, Mare. Hvala tebi. Ćao. Ljubite, brat. Ćao. Ćao. E pa ljudi, ja mislim da smo odradili ono vrlo lep posao. Evo ga Petar, gde si Petre? Ćao. Hvala vam svima što ste bili uz nas. Izvinjavam se zbog ovih malih nekih smetnji, ne znam zašto se to dešava, prvi put smo ovo video. Ali mislim ovo je live, ovo uvek će vjerojatno tako da bude nešto, ono, semena na vreme ili da li do neta tuđeg ili nešto,
ko zna. Uglavnom, trudit ćemo se da to bude što bolje. Šta sam teo da kažem, sljedeće nedelje imamo, ja mislim da je Christian Molnar sljedeće nedelje, imam, bugirao sam bukvalno za naredni mjesec dana jako dobra imena, jako mi drago, izbacit ću celu listu vrlo brzo. Šta sam teo da kažem, bila je, sad sam skoro vidio na ovom, ja mislim da je na Only Clubbingu bilo na portalu u vezi sa mladim nefirmisanim DJ-evima i kako ne mogu da se probijaju i tako dalje, kako je teško doći i kako uopšte generalno koncepcija i shvatanje ovog, ove naše scene, kako je teška i kako dosta ljudi misle da treba da se čepite i da ne znam ja kako se probijate da bi se došli do nekih, ovo što nije istina. I na osnovu toga sam hteo da napravim jednu posebnu emisiju mimo ovoga, ovaj posebnu epizodu jel te revizije, mimo četvrtaka ovako što radimo, gdje ćemo samo da pričamo o tome kako raditi sa kako mladi nefirmisani DJ-evi mogu da pristupe celoj našoj sceni, odnosno šta treba da rade da bi se probili. I tu ću da objasnim ja i kolege koji budu bile sa mnom, baš ćemo da ulazimo ovako u neke detalje u vezi sa time kako treba da se pravi muzika, ono što treba da se radi da bi se došlo do gigova kod nas, a tek posle naravno i sa strane za one koje hoće baš da se cimaju. Tako da biće napravit ću nekakav koncept, vidjet ću da to bude neka opuštena priča i da krenemo o tome, tipa evo, na primjer, daću vam primjer, kako da priđete nekom promoteru. Kako da šaljete muziku, kome da šaljete muziku, da li da šaljete muziku, kakvu muziku šaljete, da li da šaljete samo mikseve, da li da šaljete recimo, ne znam, trake samo i kako pristupiti recimo na primjer labelovima, kako doći do toga da u ovoj našoj maloj sceni sa malo klubova doći do toga, ne znam, da dobijete šansu da radite u bilo kom klubu, underground što se toga tiče, a i ovako i možda i komercijalnije i to. I na primjer na osnovu naših nekih iskustva sa time i kako smo mi otprilike to radili i kako generalno to se i dan danas radi, ćemo da damo neke savete i smjernice, naravno bit će to live, da ćete vi moći isto postavljati bilo koje pitanja. Mislim da može to dobro da dođe. Baš kad sam primetio tamo na ovom... u toj polemici što je bila na Only Clubbingu i gdje šalju već neki DJ-evi tamo, da pogrešna je percepcija od toga kako vi da pristupite problemu DJ-inga, odnosno kod nas. Vidite to, znate, ti radiš, dobar si DJ, onda vidiš nekog lika koji uleti pre tebe da radi gig i tako dalje. I onda taj moment gdje to malo utiče i na ego i kako je on pre mene i tako dalje, o tome ćemo generalno da pričamo. Tako da, eto, to je to, javit ću na vrijeme. Hvala vam puno svima što ste bili i što ste slušali našeg brata Marka. Viđemo se sljedeći četvrtak, isto vrijeme, isto mjesto sa Christianom Molnarom, da pričamo sa njime kako izgleda dalje i onda ću da najavim vjerovatno i ove ostale DJ-eve do kraja augusta. Hvala vam puno još jednom svima. Lep provod za vikend, ako igde budete išli i ako igde mogde da se ide i tako. Čuvajte se, držite se. Ne da vidim da sam trebao još nešto da kažem. Ha, nisu. To je to. Generalno to je to. Hvala vam ljudi. Ljubio vas brat. Ćao sam.